Ajde, vrati. Snimanje i kažem neko... Dobro, vrati. To. Jednom sva... Ne volite više. Nemoj da žutam. Pojačaj. Pojačaj. Ne prilazi, ne kvari mi sreću. I jasno sam ti rekao, voliti te neću. O, kako me strasno privlačiš sebi. Na minetu moj okrutni. Sve što želiš radit ću od tebi, samo moju čerku bilo šutni. Jok! Što mi više odbijaš, to mi više prijaš. Prezri me, tuci, ritri me nogom, samo meni ti ne reci s Bogom. Ne diraj me! Dopusti meni bezvredno da te pratim, da ti budem verne kao malo kuće. Koleginice, jel vam nije dobro, šta mi? Muči mi preslučaj. Šta je bilo? Puko mi je plus halter od emocionalnog naboja. Pa ti nemoj tako da se nabijaš. Ha! Pa šta ću kad sam vatra živa? A neko neke, led. Ako ti dađe mi malo da pretvoriš. Vas dve, dosta prepiranja! Glumi dalje. Ko je sad na redu? Pa ja, naravno. Ti meni staro uveliče. Ovo je prosto, blate moj Bog. Nismo mi žene stvorene kao vi. Za bol svoj smo. Za otvaranje i ljubav. Sastavi naš sol. Ma nemoj! Okuracije, malo kuru moju, dođi da se naše usne spoju. Mislim da tvoje malo kure i ne volim teke koje mi jure. Odlazim, ostavljam te samo. Idi, samo idi. Budi moja trećica do dna. Idi, Bog sve vidi. Plakat ćeš ti kad budem srećno ja. Otišao sam. Otišao si. Mene prvo nisi. Smrt nečija u vazduhu nisi.